trudna, a Viktorija, Viki Mitrović i Marko Osmakčić je danas su diskutovali na temu bebe koju čekaju. Viki smatra da je bolje da abortira, a sa tim se slaže i Marko. Najpametnije je da se očistim, jer smo mi katastrofa spoj. Dete je velika odgovornost, a kod kuće imam dete koje treba da izvedem na pravi put. Meni baba i deda pomažu, ali još jedno dete. Stvarno, mlada sam, imam vremena za sve. Meni se ovo teško pada, jer imam taj osjećaj da, ne daj Bože, nešto nije u redu. Okej je da prekinem, ali dok mislim da je sve u redu, teško mi je da mislim na to da zaustavim sve, rekla je Viki. Osmakčić podržava njenu odluku i od samog starta je za to da se reše dete.